Jedan dan pre optužnice, 26. maja, u selu Ralja, nadomak Beograda, NATO je sa 4 projektila gađao magacin Vojske Jugoslavije. Jedna od tih raketa promašila je cilj za 500 metara i s lica zemlje zbrisala kuću porodice Pavlović, u kojoj je bio bračni par sa 2 dece. U susednoj, kući Dragutina Ivanovića, udaljenoj 10 metara, bili su Ivanovićeva supruga, ćerka i unuk. Izvede malog Nikolu unuka i ovaj mali Simić odneo ga je dole u ambulantu u Ralju, a ja sam ženu i još mi jedan pomogao, te smo prvo nju izvadili, ona je bila zatrpana do ramena skroz. Bio je jedan lonac od 50 kila između nogu, ona sad ima šipku u desnoj nozi, još od tog bombardovanja, i oslepila je. I posle jedno 10 minuta, koliko sam trčao preko onoga, ja sam ugledao ruke od moje pokojne ćerke na kauču, gde mi je bio mali Nikola. On je rekao, dođi i bori se, nije Biljane poginuo. I onda mi je čovjek pomogao, ona je skroz bila zatrpana i videlo je se na čelu jednu rupu od čega je, od kamena, nešto je probilo. Dragutinovog unuka Nikolu od sigurne smrti spasao je orman pun posteljine. Ona da je, kad je otišla od mene, da je legla pokraj deteta, na kauč, da je samo da se spustila pored njega, ona bi bila živa, ali joj se izgleda nije dala. Komšije su dotrčale i do ruševine kuće Pavlovića i našli teško povređenog oca Vladimira u dvorištu. Taj Vlada, on je zapomagao i pitao mene, kaže, gde su moja djeca, gde su djeca? On je bio gol i sav spržen. I stalno je vikao, gde su djeca, šta mi je sa decom, šta mi je sa decom, i onda su ga u hitnu pomoć ubacili. Pod ruševinama ostali su Vladimirova supruga i deca. Pošto sam čuo streljanje, obazio sam se i pogledam, vidim žena i podmotana je desna noga pod kičmu. Ja sam prišao, vidim, pobatija u gredu makaki, na teorije. Prvo da izvučem nogu, da ispravim, ma ništa. Ruke su je bile pod njom, ovako, isto nisam mogli ništa izvući. Vidim, zimnuta žena se davi, njoj šut je bio u usnama, ja sam šut sam izvadio, tako da ona tad počela i da diše i da u tome se došla vojska, došli svi ove komšije, doskočili, tako tu smo s traktorom vukli te grede, sanje, vukli smo sa dece, naši decu na jednom ležaju, zgrčenom položaju, čučeći nakon obodne mrtvi. Vlado je na odnom izdahnuo u Beogradu, a ona je ostala i je tako. Porodica Pavlović je tog istog dana iz Beograda došla u Ralju. Smatrali su da je ovde bezbedniji. Sklonili su se, nažalost. Završili su.